بسم الله الرحمن الرحيم. Nađete danas učenjaka koji je pisao knjigu, imaš ispred sebe knjigu, držiš je, čovjek hodao po zemlji 20 ili 30 godina i pisao. Na devi prešao dunjaluk, pisao tu knjigu i ti imaš tu ispred sebe tu knjigu da je kupiš za 5 ili za 10 eura. Koliki su oni trud uložili, a znači kako mi jednostavno je lahko možemo doći do onoga što su oni pisali. I opet vidite, znači, ljude da rade suprotno onome što je, znači, ulema govorila. Bekije ibn Mahled. Bekije ibn Mahled je bio učenjak koji je živio u Endelusu. Iz Endelusa je krenuo u Bagdad da posti imama Ahmeda. Pa je došao, prešao je, znači, preko mora, preko, je tako, Gibraltarski more, uzije trebao preći, da pređe do vamo Alžira, ne znam, do preko Libije današnje, Egipta, i nakon toga, znači, da uđe u Šam, i posle Šama je tek otišao, znači, za Bagdad da vidi imama Ahmeda. Kada je došao u Bagdad, imam Ahmed je tada već bio fitnet oko dešavanja, zbivanja, stvaranja Kur'ana se je desio. Imam Ahmed je bio u kućnom pritvoru. Nije smio, samo džamija i nazad. Znači džamija, možeš klanjati u kuću, nemaš ni sa kim ništa da... Pa je došao, prešao dunjaluk. Prešao je, znači, dunjaluk, putovao je u životu dva puta. Jedan put, jedno njegovo putovanje u potrazi za naukom trajalo 20 godina, a jedan put trajalo je 14. Znači, iziđe u potrazi 20 godina, hoda po dunjaluku, vrati se kući, sin se oženio, dobio djecu, unučad već velika, ovaj, ne pozna dede niko više, vratio se sa puta stjecanja nauke. Došao je u Bagdad, pa je čuo za imama Ahmeda šta je bilo. Pa je počeo tražiti halke, pa je našao halku ibn Ma'ina. Jahe ibn Ma'in, Ebu Zekrija al-Gatafani, poznati učenjak, on je bio, znači, savremenik imama Ahmeda, ili suvremenik. I došao, halka puna, nekako je on uspio doći do njega da ga pita par pitanja, kada je postavio nekoliko pitanja, kaže, ovi prisutni se počeli buniti, kaže, možeš ti samo pitati, imamo i mi pravo da pitamo. Kaže, dobro, samo još jedno pitanje. Pita, kaže, šta ti misliš? A oni su njega pitali o ravijama, šta misli o tom raviji, kaže, pouzdan, nepouzdan, može se prihvatiti ovih hadisi, ne mogu se prihvatiti hadisi, lično tome. Kaže, šta misliš o imamu Ahmedu? Kaže, subhanallah, mene, kaže, pitate šta mislim o imamu Ahmedu? Imam Ahmed, kaže, imam muslimana. Imam Ahmed se pita o meni, a ne pitam se ja o imamu Ahmedu. Pa je otišao do imama Ahmeda, pokucao mu na vrata, kaže, ja sam čovjek koji sam, kaže, tako prevalio dunjaluk. Odakle si, kaže, iz Afrike? Kaže, zaista tvoj put je bio dug. Kaže, ma nisam ja samo iz Afrike, kaže, ja sam dalje od Afrike, ja sam morao do Afrike more preći. Ali sam, kaže, čuo šta je s tobom, da si u kućnom pritvoru. Kaže, vidiš u čemu sam. Tako je kako je. Kaže, mogu li ja svaki dan doći da se ja umotam, šta po ruci kao prosijak, pokucam ti na vrata, ti kad iziđeš, daš mi dirhem, kažeš mi dva hadisa, ja ih zapamtim i ja ode svojim putem i tako dan za dan. Pa je dolazio svaki dan pokuca na vratu imamu Ahmedu, ima li šta? E, imam ja nešto, vadim, tražim, je tako dok izvrne dirhem, dva, tri, kaže mu par hadisa sa lancima prenoslaca, ovaj popamti, ode i zapiše. I tako je, znači, ostao, rahimahullahu ta'ala, napisao je musned svoj koji je izgubljen kakvog dunjaluk nije vidio. Nije gumao. I ona je nakon toga izgubljen. Rahimahullahu ta'ala. A na tom putu nikada nije uzjahao jahavicu. Sve je prešao na nogama. Možda sam misli. Ti samo kada na karti, na globusu, kad pogledaš samo ako imaš šta okretati, jel tako, kad prelaziš iz Španije da ti dođeš do Bagdada, imaš šta okretati, teško ti je okretati globus, onaj da vidiš koliki je to put, da to čovjek sve pređe pješice. Knjige na leđima, njegove nosi i ide, znači, ovaj podunjalo koji sakuplja znanje i bilježi hadise.
Dakle, da ovo nije zabilježeno u knjigama islama, mi smo kazali, ovaj neko izmišljao, hoće da, da uzdigne islamski učenjake i da im da nekako mjesto posebno i tako da. Rahimehumullahu ta'ala.